Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan događaj koji se desio 5.12.2020. godine u Sarajevu. Ovaj događaj ne samo da je uznemirio Sarajevo, uznemirio je bogami čitav region. Naime, tog dana jedan muškarac je utrčao u prostorije jedne firme i izrešetao jednu ženu na njenom radnom mestu, u njenoj kancelariji. I to na očigled njene koleginice, koja je radila sa njom u toj kancelariji. Ta jadna žena je bila teško ranjena i prebačena je na klinički centar Sarajevo kako bi lekari pokušali da spasu njen život. A njeno ime je bilo Jasmina Klico. Jasmina Klico je žena koja je rođena kao Jasmina Logavija 1964. godine u okolini Sokoca u Bosni i Hercegovini. Ona je tu završila osnovnu i srednju školu i odmah po završetku srednje škole upoznala je tada jednog mladića koji je bio samo godinu dana stariji od nje i ona se u njega zaljubila i njih dvoje su počeli zajednički život. 1985. godine Jasmina postaje Jasmina Klico i prelazi da živi kod svog supruga u Sokocu. Jasmina i njen suprug u početku nisu imali dece. Do 90. godina oni su bili u Sokocu i živeli su znači u porodici njenog supruga. Međutim, po izbijanju ratnih dešavanja u Bosni i Hercegovini, ova porodica se seli za Sarajevo, tačnije u naselje Ilijaš. Sredinom 90-ih situacija u Bosni se smiruje i nekako se to upravo tada dešava puno toga za ovu porodicu Klico. 96. godine rađa im se prva ćerkica, a samo godinu dana posle toga, znači 97. godine, rađa se druga ćerkica. I ova porodica je presrećna. Jasmina je te 1997. godine imala 33 godine, počela je da radi zajedno sa svojim suprugom u jednoj firmi u Sarajevu, a bila je i posebno zadovoljna zato što su se u međuvremenu i njeni roditelji doselili na opštinu Ilijaš. Nekako je ova žena mislila da je sve to krenulo kako treba i jeste, deca su rasla, oni su bili onako zadovoljni. Pre svega Jasmina je bila zadovoljna i na poslu, radila je kao knjigovođa u jednoj firmi, svi su je poštovali i cenili i govorili su da je ona jako, jako lepa žena i da je uvek zračila pozitivnom energijom. Uvek je bila nasmejana i bila je spremna da sasluša svačije probleme. Moram da napomenem da je ona u istoj toj firmi radila zajedno sa svojim suprugom, koji je radio neke poslove u proizvodnji i to je sve tako funkcionisalo. Išlo je uobičajenim tokom. Ova porodica Klico je u svakom pogledu pokušavala da prihvati sve velegradske manire. Deca su im bila lepo vaspitana, znači oni su se trudili da ćerkice završavaju školu kao i sva deca u Sarajevu. Završile su sa odličnim uspehom osnovnu i srednju školu i obe ćerke su završile i fakultet. Svaka čast na vaspitanju i na trudu samih devojčica da postanu akademski građani. Naravno, lepe manire i lepo oblačenje prihvatila je i Jasmina. Jasmina se uvek lepo oblačila i izgledala je kao prava gradska dama. Ona je bila jedna prelepa žena i svi su u firmi govorili da je ona prosto ukras njihove firme tamo gde radi, a to su primećivale i njene ćerkice. Kada bi krenule da šetaju sa majkom po gradu, one su primećivale da se mnogi ljudi okreću za njihovom mamom. I to ne samo da su primećivale ćerkice, najverovatnije da je primetio i njen muž. I on je postao, mogu reći onako slobodno, jako, jako ljubomoran. Međutim, kod njega ne samo da je proradila ta ljubomora, kod njega je možda proradilo ko zna još šta sve u njegovoj glavi, jer možda je on imao i neke probleme iz rata. I sada je počeo da pokazuje jednu
malo veću dozu agresivnosti i počelo je mnogo toga da mu smeta ne samo u braku, nego uopšte u životu. Šta više, on je postao i nasilan prema svojoj supruzi Jasmini. Ona je u početku to sve trpela, međutim, u jednom periodu ona je počela da se žali i svojoj mami, a kasnije, kako je vreme proticalo, ona je pričala to i prijateljicama na poslu, da ima problem sa suprugom, da je on jako ljubomoran i da je agresivan. I Jasmina Klico je u jednom trenutku rekla sama sebi: neću više da trpim ovakvo ponašanje moga supruga. Nekoliko puta ga je i prijavljivala za nasilničko ponašanje, a kada to više nije imalo svrhe, ona je podnela zahtev za razvod i njih dvoje su se razveli. Posle razvoda njen suprug više nije radio u toj firmi i našao je neki drugi posao, a više nisu ni živeli zajedno. Naravno, Jasmina je iznajmila stan i počela je da živi zajedno sa svojim ćerkicama. Nastavila je da radi svoj posao i dalje je bila jako uspešna u poslu koji je radila. Bila je jako pedantna i bila je jedna od najažurnijih radnika. I jednog dana kada je dolazila tako ujutru rano na posao i kada je prolazila pored portirnice, radnik koji je radio u prijavnici, on je izašao i pozdravio ju je. Rekao je: dobro jutro Jasmina, rekao je njeno ime, ona ga je pogledala, da li ga zna, ne zna, kaže: mi se znamo, kaže: da, kaže: ja sam iz Sokoca. I rekao je da se zove Elvir Hajdarević, rekao je iz koje je porodice i Jasmina se zagledala u lice ovog čoveka koji je pričao da on nju zna, videla je da je on mlađi od nje, pokušavala je da se seti iz koje situacije bi ona njega mogla da zna i jednostavno nije joj onako na prvi pogled delovao poznato. Ovaj mladić koji je imao, slobodno mogu reći, izgled lica nekog pravog onog drvoseče, zapravo je bio Elvir Hajdarević, koji je rođen 1979. godine u Sokocu. Najverovatnije, dok je on bio mali, da je on i registrovao negde Jasminu i njenog supruga, da je sigurno zapazio tada kao klinac jedan prelepi mladi par i ono kao dete sigurno je zamišljao jednog dana kada bude veliki da i on ima tako lepu devojku. Možda je bio i zaljubljen kao klinac u nju. Ja to sa sigurnošću sada ne mogu da tvrdim, ali najverovatnije po onome kasnije kako se on ponašao, ja mislim da je on od detinjstva bio opsednut Jasminom Klicom. Sigurno da ti njegovi dečački snovi koje je on nekada imao, sada kada je ugledao Jasminu, ponovo su se probudili u njegovoj glavi. I ko zna šta je on tog trenutka pomislio u mozgu. Najverovatnije rekao: Bože, hvala ti, ne mogu da verujem da ponovo vidim Jasminu. I sada portir kao portir, na kraju krajeva, on je i zadužen za bezbednost svih radnika i firme, ne samo da sedi u toj prijavnici i da gleda u kamere šta se sve dešava po ćoškovima i možda u samoj firmi ponegde gde su postavljene kamere, on je zadužen da brine o bezbednosti svih ljudi i imovine gde radi. I najverovatnije da je pitao tu neke radnike nešto o Jasmini i saznao je da se razvela, da je sada slobodna i sigurno ko zna šta je njemu proradilo u toj njegovoj opsednutoj glavi, jer kada je ponovo ugledao posle toliko godina, najverovatnije, kako bi se to reklo, zaljubio se ono na prvu. I ne samo da se zaljubio, on je postao opsednut Jasminom. Sada ovaj radnik obezbeđenja koji se tako na prvu zaljubi u neku ženu i postane opsednut, ne deluje mi da je baš psihički onako stabilan. I prosto se pitam kako ljudi koji vode te firme za obezbeđenje primaju svoje kandidate, da li oni idu na te psihijatrijske preglede, da li nose uredno uverenja o svojoj psihofizičkoj sposobnosti, jer na kraju krajeva mnogi od njih i rade i sa oružjem. I prosto se pitam šta je ovaj mladić radio
pre ovog posla. Da li je on služio vojni rok, da li je možda i on bio izložen nekim ratnim traumama ili ko zna već čemu. Ali po onome što sam saznao, Elvir Hajdarević po dolasku iz Sokoca za Sarajevo počinje da radi kao prodavac na gradskoj pijaci. I on je držao neku tezgicu i tako je radio i kako kaže, štedeo je svaku marku. Maštao je da jednog dana postane ili pripadnik vojske Bosne i Hercegovine ili da postane policajac. Međutim, tomu se nešto baš nije posrećilo i on je odlučio da postane radnik obezbeđenja. I video je jednog dana konkurs da se traže radnici za security firme i prijavio se na taj kurs. To je bilo 2007. godine. On je tada imao 28 godina. Još uvek mladić u punoj snazi, završava kurs za radnika obezbeđenja, prolazi sve te provere i počinje da radi po raznim firmama. Njega su njegovi poslodavci i šefovi samo hvalili. 2015. došao je znači u istu firmu gde je radila i Jasmina Klico i tu počinju sada prvi problemi. Bar koliko mi znamo. I sada Elvir, on je doživeo sada svoj posao kao neki prst sudbine, kao da mu je sudbina htela staviti do znanja, eto, ti si dete sreće. Sreo si Jasminu i sada se malo više potrudi oko nje, jer ona je sada slobodna. I ko zna šta se sve vrzmalo u njegovoj glavi. On je svakog jutra sa zebnjom i sa nestrpljenjem očekivao Jasminu. Kada bi se ona pojavila, on bi onako ljubazno otvarao njoj vrata. Dobro jutro, kako ste? Naravno, Jasmina bi se ljubazno njemu nasmešila, rekla bi dobro jutro, kako ste vi, želim vam srećan rad, dobar dan i tako dalje. I on je to doživljavao kao, eto, ona mi se osmehnula, ona meni daje povoda. I moram da napomenem da postoje, nažalost, mnogi muškarci koji u osmehu neke žene vide povod. A recimo, ne polaze od toga da je dama samo htela da bude ljubazna. Zaista ne razumem takve ljude, da li oni od rođenja pate zbog nekih slabih komunikacija sa ženama ili su opsednuti ženama pa postaju iz kompleksa možda neki veliki zavodnici i umišljeni švaleri. Mnogi od njih i postaju erotomani. Pretpostavljam da svi znate odlike tog poremećaja, a ako ne znate, evo otprilike sada ću vam ja to i reći šta su zapravo te osobe. Erotoman kada se zaljubi u neku ženu, u 99% slučajeva ta žena i ne zna da taj lik uopšte i postoji. Ili ako ga zna da postoji, ona ne zna da je on zaljubljen u nju. Zato što ovaj nema hrabrosti, malte ne ni da joj priđe. On je nju idealizovao, zaljubio se i misli da svaki njen pokret i svaki njen gest je upućen samo njemu. I on tumači da eto, ja sam već sa tom osobom u vezi. Bez ikakvog razloga. Zatim počinje da prati tu osobu, ali dok još nije ušao u tu fazu praćenja, on počinje da priča, znači, okolini i svojim prijateljima kako je on sa tom osobom u vezi. To nije čak ni ona priča kada se dvoje, recimo, upoznaju preko društvenih mreža. Oni se bar na neki način, eto, upoznali su se, imaju komunikaciju preko Facebooka. Navodim primjer. A u ovom slučaju ovi nemaju nikakvog kontakta, a on priča svojim prijateljima kako je u vezi sa tom, recimo, nekom damom koja i ne zna da on postoji. Kada počne praćenje, onda je to već opasno, jer u tom praćenju osoba koja je predmet praćenja, ona primeti da je određeni lik nju danas sreo 5-6 puta i da to više ne može da bude slučajno. A zašto on u stvari prati ovu osobu? Pa da bi saznao njene navike, gde radi, zatim u koje kafiće recimo izlazi, sa kojim drugaricama se druži,
da bi recimo od tih osoba ili na tim mestima saznao da možda ta osoba njega ne vara. I ne daj Bože da recimo za njega, ne daj Bože, da ta recimo dama nađe nekog prijatelja, da popiju kafu, da sednu ili bilo šta ovako da porazgovaraju. Erotoman misli da, eto, ona je sada već ušla u neku kombinaciju, vezu i tu postaje već problem. Jer posle treća faza, posle praćenja je agresivnost. I četvrta faza, to je ona najgora, obično se završi ubistvom. I to neretko ne samo osobe u koju je erotoman bio zaljubljen, nego i u njenog, recimo, prijatelja, koji možda nije ni bio u vezi sa njom, možda njih dvoje rade u istoj firmi ili se poznaju iz škole, pa su se sreli i eto, ajde da popijemo piće, ovaj smatra to je to, ona me sada vara sa njih nekoliko, sada ću ja to da rešim i to se završi na kraju pogubno. U ovom savremenom vremenu društvenih mreža, erotoman neretko, kada je zaljubljen u neku ženu, on putem onog štampača odštampa milion njenih slika i oblepi ceo stan njenim slikama. Ono kao tapete stavi sve po stanu da bi gde god se okrenuo video nju. Onda sedne i počne da piše pesme o njoj. Ta žena i ne zna da on postoji, a ovaj već izdao treću knjigu o njoj. Doduše, ima erotomana i žena, ali one su mnogo, mnogo ređe. Uglavnom su to muškarci i obično su opsednuti nekim poznatim glumicama, voditeljkama ili pevačicama, a neretko i prelepim damama iz komšiluka. Upravo je to ovde bio slučaj. Ovde je jedan erotoman, Elvir Hajdarević, bio obsesivno zaljubljen u Jasminu, koju je sreo na istom radnom mestu. Oni su radili u istoj firmi. Ovaj kao portir, a ona kao knjigovođa. I on je sada počeo da priča svim ljudima iz njegovog okruženja da on ima devojku. Nije spominjao ni godine, nije rekao ja imam jednu damu koja je u zrelim godinama, zaljubljen sam u nju. Ne, on je rekao ja imam devojku. Međutim, niko nikada ga vidi sa tom devojkom. I sada neretko se dešavalo kada bi došao na posao onako neispavan, kolege bi ga pitale, dobro, Elvire, nisi spavao, imao si sigurno burnu noć, a on kaže da, bio sam cele noći kod svoje devojke. I naravno, ovi se osmehnu i odu, mislim, predaju mu smenu i idu kući. Međutim, šta se zapravo dešavalo te prethodne noći? Elvir je celu noć proveo ispred Jasminine zgrade i buljio je tamo u prozor njenog stana, jer je on tim praćenjem došao do saznanja gde ona živi. I on je provodio po celu noć gledajući u prozor njenog stana i zamišljao kako je on ne u tom stanu, nego u njenom krevetu. Zamislite vi taj mozak. I bez obzira što su mnogi ljudi iz njegove firme govorili kako je on dobar radnik, biti dobar radnik ne znači da ste i dobar čovek i da niste erotoman. A Elvir Hajdarević je bio erotoman i ta erotomanija kod njega je došla sada do izražaja zato što je pobudila njegovu klinačku maštu. Sve te njegove priče koje on govorio, ja imam devojku, ja imam prijateljicu, one su pile vodu jer njegove kolege nisu imale razloga da mu ne veruju. Sve njegove kolege i prijatelji su mu verovali da on ima devojku. To što oni njega nikada nisu videli sa devojkom, nisu se mnogo ni opterećivali. To je išlo do jedne određene, granice i jednom kada je u jednoj kafani gostovao jedan poznati lokalni pevač, neki njegovi drugovi s posla, rekli su, Elvire, evo ovamo u toj kafani peva taj i taj, ja izvodim svoju devojku, ajde dođi ti sa svojom devojkom pa da budemo zajedno na muzici i da se lepo provedemo. Tu je sada nastao problem kod Elvira jer nije hteo da prizna prvo ni sam sebi, a ni svojim prijateljima tu svoju veliku laž, da on ima zapravo devojku. On je u stvari bio ubeđen da ima devojku,
ali to nije znala gospođa koja je trebala da bude ta devojka. I šta se dešava? On je skupio hrabrost i kada je Jasmina odlazila sa posla, on ju je zaustavio i rekao: Jasmina, imam jednu molbu. I ona je rekla: reci, Elvire. Kaže: da li bi ti htela da izađemo zajedno večeras u jedan restoran, ima dobra muzika, tamo će biti i moje društvo sa devojkama i da idemo na kafu i piće. I onda mu je Jasmina rekla: jo, Bog s tobom, dete, mislim, tako mu je bukvalno rekla: jo, Bog s tobom, dete, mislim, šta je tebi? Jer ona mu je tako rekla zato što je 15 godina starija od njega i najverovatnije ga i doživljavala kao dete iz svog kraja, odnosno iz Sokoca. Međutim, Elvir je bio uporan. Jasmina mu je rekla: ja ne mogu da idem sa tobom večeras nigde, ja imam neke obaveze, imam druge planove, i otišla je. Međutim, nije se završilo na tome. Kako je Elvir sada doživeo to Jasminino odbijanje? Pa kako sam opisao erotomana i ranije, on je doživeo to da sada nešto nije u redu u njihovoj vezi i da ona najverovatnije ima neku drugu simpatiju ili, ne daj Bože, emotivnog partnera. I onda je krenuo u onu fazu praćenja, ali bukvalno operativnog praćenja. Elvir je počeo nju da prati čak i kada je odlazila do kuće njene majke, kada je išla u posetu svojoj mami. Zatim počeo je da prati i njene ćerke. Počeo je da kupuje svakog dana po nekoliko onih kartica za mobilne telefone, da joj šalje razne ljubavne poruke sa tih raznih brojeva. Počeo je da piše ljubavne pesme i da joj odnosi u njenu kancelariju i da stavlja na njen radni sto, pre nego što ona dođe na posao. Svakog dana kada bi došla Jasmina na posao i kada bi ušla u njenu kancelariju, tamo na njenoj tastaturi od kompjutera stajala je, znači, poruka ispisana na papiru: Jasmina, volim te. U početku Jasmina ovo nije prijavljivala, ali kasnije ona je to prijavila Elvirovim šefovima. Oni su ga upozorili da to ne radi. Jednog letnjeg dana, kada je Jasmina prolazila pored njega, on je onako u majici stavio ruku i onako nakrivio se kako bi se majica podigla i da bi se videla njegova tetovaža. A on je u stvari istetovirao njeno ime. Možete da zamislite fijuk u njegovoj glavi. Istetovirao je Jasminino ime. Ono u fazonu: volim te. Ja ne znam ko više radi to. Mislim, ja kad sam bio klinac, tetovirali su se ono uspomena iz JNA, mislim, nacrta top i stavi top u centru srca, mislim, da ne verujete. Vraćam se na psihološki profil onih osoba koje istetoviraju, recimo, ime svoje devojke, a nisu u nekoj ozbiljnoj vezi. Recimo, on istetovira ime svoje devojke i posle 2-3 meseca ona ga ostavi i šta sada on radi? On luduje, seče, pali tu svoju kožu. Da li je vama to normalno? Doduše, sada postoje laseri i druge metode kako se skidaju tetovaže, ali to boli. I nije mi jasno zašto nanosi neko sebi bol zbog trenutne emocije prema nekoj osobi, a s njom je, recimo, mesec i po dana u vezi. Sada, kakav je to muškarac? On je po meni prikriveni erotoman. Nema tu drugog objašnjenja. Zašto je, recimo, ovaj Elvir Hajdarević istetovirao ime nečije majke, supruge, nema veze što je bivša supruga, istetovirao ime nečije supruge na svom telu, a sa tom ženom nema ništa? Ja mislim da je to upravo zato da kada bi ga neko pitao: a kako se zove tvoja devojka? Pa mislim, evo Jasmina, jaka fora. I sada, normalno, 100% sam ubeđen da on ima devojku Jasminu. I treba jednom za svagda da shvatimo da žensko ne znači zapravo ne. A Elviru je Jasminino ne zapravo značilo da. Tu nastaje glavni problem kod erotomana. I on počinje nju sve više da proganja, pa onda ide kada ostane duže na poslu i sada treba da izađe, znači, iz firme, on neće da joj otvori kapiju, nego je uslovljava
moraš da izađeš sa mnom, mora da idemo na piće, moramo da idemo na muziku, pa je išao čak i dotle da je jednom ušao u njenu kancelariju dok je radila unutra i zaključao je kancelariju. Zamislite, radnik obezbeđenja zaključao se sa radnicom firme. A zašto je on to uradio? Nije on imao nikakvu hrabrost da sa njom pokuša bilo kakav intimni odnos. To se isključuje. Znao je da su njegovi iz firme krenuli u kontrolu i da obilaze objekte. I da oni isto imaju ključ od ulazne kapije. I on je maštao o tome da njega kontrola zapravo zatekne sa njegovom navodnom prijateljicom u kancelariji kako su zaključani. Šta biste vi pomislili? To se nije desilo u ovom slučaju, pošto niko nije naišao da li na sreću ili nesreću, i Jasmina se posle ovoga žalila Elvirovim šefovima. I oni su odlučili da Elvira prebace da radi na jednom drugom objektu. Čak je njegov glavni poslodavac pitao Jasminu da li vi želite da mi Elviru damo otkaz posle ovoga. Ona je rekla, ma ne morate da mu date otkaz, neka ima svoju platu, kako će da zarađuje hleb i sve ostalo što mu treba, neka radi, samo što dalje od mene. Jasmina se nadala da će njeni problemi prestati onog trenutka kada Elvir Hajdarević ode da radi na drugom objektu. I to se i desilo 2018. godine. Elvir Hajdarević odlazi da radi na drugom objektu. Jadna Jasmina Klico veruje da su njeni problemi rešeni. Međutim, erotoman Elvir, on je i dalje pratio Jasminu. Ona to nije ni znala. Za te 2 godine on je pokušavao da sazna da li je ona u nekoj intimnoj vezi, da li ima nekog, da li nema nekog. Čak i kad je šetala sa ćerkicama tamo baš čaršijom, on je išao tamo oko onih šadrvana i krio se kao neki tajni agent, glumio je neko ludilo, neku svoju totalnu paranoju. U stvari, on nije bio paranoičan, on je erotoman. Šta više, ja verujem da je Elvir Hajdarević angažovao honorarno i neke svoje kolege iz firme gde je radio da bi pratili Jasminu Klico. Kasnije će se ispostaviti da su neke kolege i učestvovale u nekim akcijama koje je preduzimao Elvir Hajdarević u smislu osvajanja neosvojive tvrđave koja se za njega zvala Jasmina Klico. I ja mislim da su ti ljudi nesvesno učestvovali u krivičnom delu praćenja jedne osobe. Ljudi, budimo svesni da i u zemlji Srbiji i u Bosni i bilo gde privatnost mora da bude na prvom mestu i da svako narušavanje privatnosti se kažnjava zakonom. I sve dok ne počnemo da se ponašamo tako da ako glumimo zapadnjake u nekom zapadnom fazonu da se oblačimo ili ponašamo u smislu nekog ludila i nekog imidža, onda moramo da se ponašamo i u skladu njihovih zakona. I tako treba da nam rade i određene institucije. Znači, ako nam se nešto prijavi, onda da preduzmemo i odgovarajuće mere u skladu tih zakona. Kako se tinjanje nekog žara ne bi pretvorilo u požar i kako ne bi neko, ne daj Bože, zbog tog požara stradao. Sada, šta se dešava dalje sa Elvirom Hajdarevićem i sa Jasminom Klico? Jasmina je u jednom trenutku 2020. godine odlučila da stavi u oglase da prodaje i svoju kuću u Ilijašu, odnosno kuću njene majke. I sigurno je razmišljala i planirala da kupe zajednički stan i kako bi ona živela sa ćerkama i sa majkom u tom svom stanu, jer više joj je dosadilo da bude podstanar i da se seli sa jednog kraja na drugi kraj Sarajeva. I najverovatnije bi sve to tako i bilo da se opet nije Elvir Hajdarević angažovao sa svojim timom iz firme u kojoj je radio. Jer po pričama
Jasmininih ćerki sada počinje malte ne jedno organizovano praćenje njihove majke od strane Elvira Hajdarevića, jer on stalno zna gde se ona nalazi. Čak je žena nekoliko puta i menjala stan, išla sa decom kako bi izbegla ovog čoveka i njegove pretnje. On joj sada preti: ako ne budeš živela sa mnom, ja ću te ubiti. Idu pretnje i u tom smeru. I Jasmina je sve ove pretnje počela da prijavljuje policiji. I zvanično porodica Klico ima 11 potvrda da su prijavili pretnje opasne po život od strane Elvira Hajdarevića prema Jasmini Klico. I šta se desilo sa svim tim prijavama? Ništa. Oni bi njoj rekli: mi ne možemo ništa da preduzmemo zato što on vama ništa nije uradio. Sada ja ne znam zašto se čeka da neko nešto uradi pa da se preduzmu neke radnje. Zar pretnja nije dovoljan motiv da se neko, recimo, privede na informativni razgovor ili da mu se izrekne neka adekvatna kazna ili sankcija? Ja znam slučajeve kako su neki silovatelji zbog navodne pretpostavke da će izvršiti silovanje zaglavili zatvor u zemlji Srbiji. Ne vidim zašto je veća opasnost ako ja kažem ja ću možda za mesec dana silovati neku ženu. Znači nisam ni rekao koju ženu, nego to je pretpostavka možda ću silovati neku ženu. A ovde imamo 11 prijava i imamo bezbroj telefonskih poruka za koje je utvrđeno, bez obzira što su sa različitih kartica, da su poslate sa telefonskog aparata koji je na pretplatu i na ime Elvira Hajdarevića. Ja ne znam zašto njemu nije određena neka mera zadržavanja, pritvora, lečenja u nekoj ustanovi koja je predviđena za neke psihijatrijske bolesti. Kakve je to veze imao Elvir Hajdarević u policiji, pa oni nisu reagovali? Jer po kazivanju ćerki Jasmine Klico, on se ponašao kao da je iza sebe imao kompletni vrh bosansko-hercegovačke policije. 11 prijava i po nijednoj nije rađeno. Koliko vidim po izjavama jedne od ćerki Jasmine, ona okrivljuje kompletni sistem u Bosni i Hercegovini i kaže da su tamo žene građani drugog reda i da kada jedna žena prijavi nasilje, da je u policiji malte ne ismevaju i da je proglase To je izjava jedne od ćerki Jasmine Klico. I posle cela štampa piše o toj ženi malte ne kao da je ona nemoralna. Da li je to moguće? I ako jeste, u šta smo se mi to pretvorili? I krajnje je vreme da se probudimo. I krajnje je vreme da dignemo svi zajedno jedan glas i da kažemo stop takvom ponašanju. Žene nisu građani drugog reda. Bezbroj puta sam rekao, drage dame, vi ste rodile svet. I sve će postojati sve do onog trenutka dok vi budete poštovane kao majke i kao matice tog istog sveta. Sve suprotno od toga je ravno samouništenju. Ja ne znam šta je smešno. Ovamo hoćemo da idemo u Evropu, na zapad, a ponašamo se kao da treba da uvedemo ko zna koje zakone. Možda kao u nekim azijskim zemljama koji ko zna po kojim pravilima sada žive. Ili recimo afričkim, gde se žene zbog neke sitnice kamenuju. Ljudi, ovo je 21. vek i četvrtinu ovog veka smo već pregazili. Žene su ravnopravne, one su isto bića sa mozgom i shvatimo to već jednom. Svaka priča je suvišna i na kraju krajeva najviše me nerviraju one žene koje pripadnice svog pola osuđuju zato što imaju hrabrosti da prijave sve ono što se radi nezakonito protiv njih. Praćenje, mobing, nasilje. I zovu ih raznoraznim pogrdnim imenima. Vrhunac ludila Elvira Hajdarevića je
kada je u jednom trenutku počeo da tvrdi da navodno Jasmina njemu duguje neki novac. I to ne mali novac, nego 20.000 maraka. Na kontu čega je neko nekome dao toliki novac? U čemu se sastoji ta prevara? Ja sam ubeđen da on nikakav novac nije dao Jasmini Klico i da ona njemu nije dugovala nikakve pare. A njenoj ćerki, ovaj isti Elvir, šalje poruku: ako tvoja mama ne izađe sa mnom večeras, onda neka mi vrati 1000 maraka. Ludilo. Ili je 20, ili je 17, ili je 1000. Ili je on to računao po onom odbijanju. Pitam sada devojku, ajdemo da izađemo večeras u grad, ona me odbije i ja odmah kažem, to te košta 1000 evra. Ili je nešto drugo u pitanju. Znači 20 puta me odbila, 20.000 evra mi duguje određena ženska osoba. Postoji tu i druga strana medalje, pa i treća. Evo recimo da sam ja lud i sviđa mi se sada određena ženska osoba i ja angažujem neke moje bivše kolege policajce koji su skoro izašli iz službe, koji još uvek imaju dobre operativne veze svuda i recimo kažem njima pratite mi ovu osobu i oni to prihvate. To je nezakonito, ali recimo prihvate za novac. I šta se dešava sada? Oni prate određenu žensku osobu koja se meni sviđa i oni mi isporučuju, sada to košta 200 evra. I ja to pišem, plaćam, pišem, plaćam i da se razumemo, posle određenog vremena praćenja to može da izađe na 20.000. Ako je to radio Elvir Hajdarević i ako je to stavio, mislim, na papir i sračunao, to možda je bilo 20.000 evra. Možda nije čak imao sve ni da plati, pa se pravdao kako je Jasmini pozajmio da bi smirio neke možda svoje kolege ili ne znam već koga. Po pisanju štampe, a i po priči ćerke Jasminine, on je angažovao navodno i neke kriminalce da bi pratili Jasminu i da bi joj pretili. Jer su čuli da će da proda svoju kuću i rekli su čim prodaš kuću ti dođeš Elviru 20.000 maraka. I čekali su je ispred kuće, ispred stana i žena je zvala bezbroj puta policiju. Policija bi našla ovog ludaka Elvira, odveli bi ga negde i posle 2 sata, recimo, Jasmina bi ga videla kako on dolazi biciklom. Parkira onaj bicikl tamo negde pored nekog drveta i onda gleda u pravcu prozora od stana Jasmine Klico. I sada kako mi možemo da budemo sigurni da on sa svojim ludim mozgom nije došao na ideju da taj navodni dug koji je možda i postojao prema nekim ljudima, a prouzrokovan je tako što je praćena Jasmina, možda i nije prodao nekome iz tih kriminogenih krugova. Jer svi znamo da postoje kriminalne grupe koje se bave iznudom i uterom duga. I ko zna šta je on njima rekao, možda je rekao, eto sada treba da proda kuću, bit će puna kao brod i imaće para da se naplati. I onda sada Elvir kaže, neka ona meni vrati 20.000 maraka i ja je neću uznemiravati. U protivnom, ona mora da bude sa mnom u vezi. Čekaj druže, šta ti u stvari hoćeš? Da li si ti hteo da kupiš za 20.000 maraka svoju možda ženu iz snova i hoćeš nju ili hoćeš pare? Izjasni se, brate. Međutim, on nije znao da se izjasni, on je i dalje nju pratio, jednom ju je sačekao kada je htela da uđe u svoj auto, napao ju je i došlo je do tuče između Jasmine i Elvira. I žena je nosila stalno sa sobom biber sprej koji joj je kupila ćerka jer ona nije ni znala to da kupi. Međutim, eto, nije znala ni da ga koristi. Vetar je duvao u njenom smeru i ona umesto da je eskivirala vetar, ona je isprskala u suprotnom pravcu, imala je veliki problem, jedva je uspela nekako da pobegne. Jedva se odbranila od Elvira, on ju je bio i oborio, dobila je nekoliko udaraca. Pobegla je u svoju zgradu, ušla je u ulaz i zatvorila je. On je nogom razbio staklo. I zamislite vrhunac njegovog bezobrazluka. On zove policiju i prijavio je
Jasminu Klico da ga je nekoliko puta udarila štapom. I policija je došla. Uzela je prijavu na zapis, pozvala je Jasminu, pitali su je šta se desilo, ona je rekla, oni su stavili u auto Elvira i odvezli su ga. I posle svega toga nije prošlo ni 3 sata, opet se pojavio ispred zgrade. I počeo je da viče i da preti kako će ubiti Jasminu. Jedna od ćerki je zvala policiju da to prijavi. Policajac samo što nije rekao, ma više nam je pun kufer vas, ne zanima nas malte više to što se dešava. I išli su toliko u neku bezobraznu priču, kada tako nešto prijave, to je doduše jedan iz patrole rekao lično Jasmini u lice, to su čuli i svedoci, kao u fazonu gde ima dima, ima i vatre. Zato što je Elvir pričao, ona je bila sa mnom u vezi, eto ostavila me je, opljačkala me je, duguje mi 20.000 maraka. On preduzima sledećeg dana jednu vrlo radikalnu meru. Uzima svoj pištolj koji je posedovao ilegalno, znači ne na dozvolu, ubacuje 7 metaka u okvir, samo je toliko imao. I šta radi? Odlazi do firme koju je ranije čuvao. Znao je da njegova buduća žrtva, Jasmina, je još uvek na poslu. Da li mu je neko dojavio ili nije, ja to sada ne znam, ali je znao da se ona nalazi u svojoj kancelariji. Preskočio je ogradu, tačno na mestu koje je bilo slabo pokriveno kamerama. Ušao je u firmu, popeo se na sprat, došao do kancelarije Jasmine Klico, ušao je unutra, repetirao je pištolj i rekao je: da li hoćeš da budeš sa mnom ili ću te sada ubiti? Jadna žena ga je samo zabezeknuto gledala. Nije stigla ni da vrisne, niti bilo šta da kaže. On je u nju sasuo 7 metaka. A onda je okrenuo pištolj i ispalio nekoliko puta u prazno, u pravcu zabezeknute Jasminine koleginice. Što dokazuje da je imao nameru da ubije i nju. Ili bilo kog drugog ko je u Jasmininom društvu. I onda je izašao iz zgrade, istrčao i otrčao u nepoznatom pravcu. Sada se ne zna da li je negde imao ostavljenu biciklu ili je uzeo možda taksi ili ga je čekao neko od njegovih kolega. Kako bi ga prevezao 10 km do njegove kuće gde je živeo, jer ne zna se kako je otišao. Ja ne verujem da je išao gradskim prevozom. On je došao u kuću gde živi njegova majka, rekao je njegovoj mami šta je uradio, a pre toga se istuširao i obrijao. Presvukao se, a onda je pozvao svoga gazdu i dao je otkaz. Rekao je da neće dolaziti više na posao. Kao razlog je upravo i rekao šta je uradio. Rekao je: ja sam ubio Jasminu i više ne mogu raditi, jer sada će me uhapsiti policija. A onda kada je prekinuo taj razgovor, zove policijsku stanicu i prijavljuje se gde se nalazi i kaže: ja vas čekam i neću pružati otpor. Izašao je u dvorište, sačekao policiju i predao se. Znači, sve je smišljeno uradio iz straha da ga policija prilikom hapšenja ne bi ubila. Njemu je tužilaštvo odredilo pritvor, krenulo je i suđenje i posle godinu dana ovaj čovek, Elvir Hajdarević, dobio je i pravosnažnu presudu, koja je bila posle mesec dana malte ne oformljena, zato što je napravio nagodbu sa tužilaštvom. Međutim, zbog određenih procedura, on je posle godinu dana otišao na izdržavanje zatvorske kazne u trajanju od 11 godina. Ja, Elvir Hajdarević, rođen 28.10.1979. godine na Sokolcu, nastanjen u Vogošći, po zaključenom sporazumu o priznanju krivnje, osuđen sam na kaznu zatvora od 11 godina zbog ubistva Klico Jasmine. Klico Jasmini sam u više navrata posudio novac u ukupnom iznosu od 17.000 konvertibilnih maraka, što je evidentirano 12.10.2020. godine u kriminalističkoj službi policijske uprave Vogošća
u novembru 2020. godine u policijskoj upravi Novi Grad i 10.2.2021. godine u kantonalnom tužilaštvu kantona Sarajevo. Demantujem pisanje dnevnog avaza o meni od 1.6.2021. godine koji su naveli dug od 20.000 konvertibilnih maraka. Također, nije istina da sam digao kredit pa joj dao. Nikada u životu nisam digao kredit ni najmanji. Niti je istina da su me dugovi pritisnuli. Kunem se svojim životom da mi Jasmina nikada nije vratila posuđeni novac od ukupno 17.000 konvertibilnih maraka. Bog mi je svjedok. Dogovor je bio da mi novac vrati kad proda kuću u Ilijašu u ulici Bosanski put, međutim, kuća je bila samo izgovor kako bi mi izvukla novac. Iskoristila je i mene i moju dobrotu. Prevarila me, dovela u zabludu i iskoristila. Novac sam teško i pošteno zaradio radeći na pijaci od 1996. godine i radeći posao zaštitara od 2007. godine. Nemam poroka, nikada nisam osuđivan, nikad nisam prolazio kroz policijsku evidenciju. Dosije mi je bio čist kao suza, a što je sve provjerilo tužilaštvo kantona Sarajevo. Nisam nikome dužan ni 5 feninga, nisam nikada ni šamar nikome udario i nikada ni najmanji problem sa zakonom nisam imao. Uvijek sam pošteno živio i radio kao i moja porodica. Imam svjedoke, svog šefa sa posla, prijatelje, njenu radnu koleginicu i moju majku da sam samo tražio da mi vrati novac. Nisam tražio nastavak nikakve prijateljske niti ljubavne veze. Čim sam saznao da prodaje kuću, ista me počela izbjegavati, govoreći mi par puta da je samo mogu utužiti. Također me je pravila budalom, vređajući mene i moju inteligenciju. Nudio sam joj da sve ljudski završimo, ali bez uspjeha. Nikada se nije javljala na telefona, kada joj je trebalo novca, zvala me i više puta dnevno sa broja na poslu 033, sa mobitela 061 i 061, na moj broj mobilnog telefona 066. Dakle, uzrok svega je novčani dug prema meni. Također, svjedok mi je i prijatelj iz zaštitarske agencije s kojim sam radio na zaštiti objekata Union Invest Plastika, da je ista počela sa našom vezom, iako je bila u braku i njen je suprug tu radio i ja i ona. Također je starija od mene. Svi koji me lično poznaju mogu potvrditi kakav sam čovjek. Sve žene i sve ljude mnogo poštujem. Radio sam na zaštiti banaka u Vogošći, pa to mogu potvrditi i žene koje rade tamo. Ako bude potrebe, sve ovo i još toga mogu i lično ispričati u medijima nakon izlaska iz zatvora, a mogu i u zatvoru. Također, lično sam dobio prijetnje s njenog broja od nepoznatog muškarca da bi me taj isti muškarac pretukao policijskom palicom dana 4.12.2020. godine samo zbog toga što sam došao da tražim svoj novac koji sam joj posudio. To je evidentirano u policijskoj upravi Novi Grad, Sarajevo. Ja sam zvao patrolu pa sam otišao u hitnu pomoć, odatle su me poslali na klinički centar Univerzitet Sarajevo. Posudite novac čovjeku bez karaktera, obraza i dobit ćete dušmana i vidjeti šta znači socijalna distanca u pravom smislu. Sve ovo navedeno me navelo na počinjenje krivičnog djela. Odmah sam isti dan otišao u policiju, nikome nije morao hapsiti i sam sam se predao policiji. Na kraju, najiskrenije izvinjenje upućujem porodici Klico Jasmine zbog velikog gubitka. Htio sam je raniti, a ne ubiti. Nažalost, umrla je 9 dana kasnije. Ljudski život nema cijenu i nema dana ni noći, a da to ne nosim na duši. Kazna zatvora je ništa u odnosu na teret koji ću nositi na svojoj duši dok sam živ. Ako meni porodica oštećene vrati dug, spreman sam ih obeštetiti do zadnje marke. Nek meni dragi Bog da i umrem u zatvoru i da nikada ne izađem ako ovo što sam naveo nije istina. Također, Jasmina mi je jednom rekla, strpala sam ja i Akifa u zatvor. To je bivši suprug od kojeg se razvela i bio je u zatvoru zbog njenih prijava, to svi znaju. Govorila mi je i nisam ja dobra osoba kao što ti misliš, ne znaš s kim imaš posla. Također mi je više puta spomenula da je kćerkama rekla, ubit ću se jer sam se zbog vas na sve strane zadužila. Pokvarena osoba. Hajdarević Elvir.
Nagodbu sa tužilaštvom, kako i sam kaže, uradio sam tako što sam priznao krivicu. I to mu je uzeto u obzir, suđeno mu je po lakšem članu za obično ubistvo. Ne znam kako je onda neobično ubistvo ako se neko ubije na radnom mestu. Tu je zatajilo sada sudstvo. Ne znam kakvo priznanje on treba da kaže da bi napravio sa tužilaštvom. Šta tu tužilaštvo ima nejasno? On je ubio ženu na radnom mestu, u firmi gde ona vodi knjigovodstvo. I iz te firme se uplaćuje porez u budžet Republike Bosne i Hercegovine. Iz tog budžeta primaju plate sve institucije, pa i policija, pa i sudstvo. Ne mogu samo da prozovem zdravstvo, jer oni su pokušali sve da bi spasili život ove jadne žene. Izvršili su 11 operacija. 9 dana se borilo srce ove dobre žene da bi ona ostala u životu. I da bude majka svojoj deci i da im pomogne sutra kada se one udaju da šeta svoje unuke. Međutim, ovo hrabro srce ove divne žene nije izdržalo. Kako to ubistvo treba da se uradi da bi bilo okarakterisano kao teško ubistvo? Mogao je taj erotoman da bude zaljubljen u neku damu koja je sudija i da uđe i da je ubije u njenoj kancelariji. Da li bi onda taj ubica bio osuđen na 11 godina i da li bi tužilaštvo tražilo zbog priznanja krivice tako malu kaznu? Ona nikako ne može da se okarakteriše kao neka kazna koja će uticati kao opomena nekim ljudima da malo razmisle dobro šta rade. Da je suđeno normalno, kao teško ubistvo bez ikakve nagodbe, on bi bio osuđen bar puta 3. Znači dobio bi najmanje 35 godina zatvora. Ako ne i celih 45 koliko je maksimalna kazna u Bosni. I kome je to zapravo Elvir Hajdarević toliko bio važan u životu, da se prema njemu postupa sve vreme bez ikakvog sankcionisanja? Da li je on dete nekog narodnog heroja? I on može da ubije bilo kog i ne bi me iznenadilo, pošto ja koliko znam, tako je bar u Srbiji, ne znam za Bosnu, a koliko sam se raspitao i tamo je, onaj ko napravi nagodbu sa tužilaštvom, posle 2/3 izdržane kazne ima pravo na uslovni otpust. Ne mogu da shvatim koga u stvari policija štiti, nasilnike ili građane. Ako neko treba da se zaštiti, to su žene i deca. Kada je jedna od ćerki prijavila isto u policiju pretnje koje se odnose na njenu majku, ali je prijavila da i njoj sada prete. I ovaj kaže, pa znaš šta, ne možemo mi ništa tu preduzeti, takav je sistem. Ćerka je pitala tog inspektora, pa dobro, da li treba da neko strada da biste vi nešto preduzeli? I on je rekao, pa dobro, takav je sistem, ja ne mogu tu ništa da promenim. Možda je on u pravu, možda su zaista takvi sistemi. Ali, drage dame, shvatite i probudite se iz svog sna. Preko 50% biračkog tela ste vi. Vi ste ogromna mašina. I hemijskom možete da promenite bilo koji sistem. I menjat ćemo sistem po sistem, sve dok ne dođe onaj sistem koji će štititi pre svega žene i decu. A onda i sve ostale građane, kako nalaže Ustav. A postoji i druga metoda koju možete preduzeti i ovde u Srbiji, a i u svojim republikama gdje živite, to je da unutrašnjoj kontroli MUP-a prijavite neadekvatno postupanje određenih službenih lica. Konkretno, u slučajevima koje ste vi prijavili. Jer moram da stavim svima do znanja, a pre svega i mnogim službama koje nas prate, da shvate i oni koji ne žele da shvate da je nekad nečinjenje službene radnje veći zločin od činjenja kriminogenih radnji određenih grupa ili ljudi. Jer nečinjenjem
niste preduzeli možda određenu meru da sprečite izvršenje određenog krivičnog dela, a znali ste da se ono sprema. U ovom slučaju postoji element nečinjenja i to je zatajio po svim linijama. Od firme gde je radio Elvir Hajdarević, zatim socijalne službe, policije, tužilaštva. Svi su zatajili. Nemoguće je da se jedna ovakva stvar drži u nekim fijokama. I kada se onda nešto desi, a desilo se ko zna koliko puta, ne samo ovde u Srbiji, nego eto i u Bosni. Bilo je u 10 gradova demonstracija koje su organizovale one predivne dame, čije se udruženje zove Cure, i koje se bore za ženska prava i koje jasno i glasno kažu krilaticu svega onoga što kažem i ja, a to je stop nasilju nad ženama, i koje se bore da femicid uđe u krivični zakonik Republike Bosne i Hercegovine kao posebno krivično delo, jer tamo ne postoji, a ne postoji ni ovde u Srbiji. I ja se nadam da će neke cure ovde u Srbiji isto organizovano preduzeti neke mere i da kažu hoćemo femicid u našem krivičnom zakonodavstvu kao posebno krivično delo. I da svi zajedno u regionu kažemo stop nasilju nad ženama. I smatram da je ogorčenost Jasminine dece apsolutno opravdana, jer na kraju krajeva i one su žene. I deca majke koja je ubijena samo zato što je bila žena, iz mržnje jednog Elvira Hajdarevića, koji nije mogao da shvati da žensko ne znači zapravo ne. Što bi rekao Hruščov na onoj čuvenoj konferenciji Ujedinjenih nacija, njet, njet znači ne. I prema tome, kraj priče. Mnogi veliki ljudi su ušli u istoriju tako što su rekli to veliko ne, uključujući i druga Tita, tim istim Rusima. Pa je sagradio zgrade Prirodno-matematičkog fakulteta u vidu slova ne, na ćirilici, da bi se videlo i iz aviona špijunskih da piše ne. Čak i ti pijani Rusi su shvatili da jedno ne znači ne. Ali Elvir Hajdarević jednostavno da li nije znao da čita, da li nije znao da sluša, da li nije znao pravo značenje reči ne. Ili jednostavno nije bio sposoban da bude čovek. Ne znam šta reći, osim da su cure u Bosni u pravu i da s pravom organizuju demonstracije. Ja ih ovom prilikom pozdravljam ako slučajno gledaju ovu moju emisiju i podržavam ih u svemu onome što rade. Cure, svaka vam čast. Vi ste ponos našeg regiona. Ja sam ovom kaznom toliko šokiran da više nemam šta da kažem, osim da očekujem vaše mišljenje u komentarima kao i dosad, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.